mislim da je red da se pohvali jedan jako lep futbalski ambijent ovde u Nišu, a on u principu skoro uvek i jeste takav. Jedna prava futbalska sredina sa tradicijom igranja još iz vremena stare Jugoslavije i ozbiljnih utakmica. Tako da je lepo igrati ovde u Nišu i velika je šteta da ova podloga ovog novog stadiona nije u boljem stanju. Pre svega je to šteta za Radnički koji igra ovde svaku utakmicu kao domaćin. A onda šteta i za sve timove koji dolaze u goste, pa tako i večeras za nas. Ali uprkos lošem terenu, mislim da je viđena jedna izvanredna utakmica večeras ovde u Nišu. I one moraju biti takve kada ima ovoliko publike. Publika daje taj impuls igračima da bude puna ritma i energije i želje. Mislim da uvijek je nezahvalno ovako analizirati neposredno posle utakmice, ali čini mi se da je naša pobjeda potpuno zaslužena, da smo u najvećem delu utakmice bili bolji rival, pogotovo u početku prvog poluvremena smo promašili jedan ogroman broj šansi i jedini period praktično naše slabe igre je bilo tih 20-ak posljednjih minuta prvog poluvremena, kada smo, eto, verovatno, malo zbog poteškoća sa terenom, a malo i zbog protivnika, počeli da radimo ono što mi ne radimo, to je da udaramo duge lopte i onda je lopta bila u vazduhu, borba, druga lopta, ničija lopta i Radnički je tada imao tu 100% jednu jedinu šansu preko Stojanovića, da je mogao da nam napravi problem. I posle u drugom poluvremenu opet smo počeli dobro, imali smo u prvom minutu još ponovo dve šanse i čini mi se kontrolu igre, puno prekida. Čini mi se, kažem, onako da je potpuno zaslužena pobeda. Čestitam igračima Radničkog na velikoj borbenosti, želji i kvalitetu koji pokazuju kao i njihovom treneru, a čestitam naravno igračima Partizana, oni su zaista najzaslužniji za ovu već sad jednu stvarno izvanrednu seriju, 24 utakmice koja traje i koja nas još uvijek nije dovela nigde. I opet ponavljam i ponavljat ću se koliko gotovo puta bude bilo potrebno uz sve čestitke i stvarno jedno poštovanje za to što rade, opet opomena da ništa nismo uradili i da ako ne nastavimo tako sve do samog kraja, što zvuči nemoguće, ali nekada su u sportu neke stvari koje zvuče nemoguće, moguće, moramo da verujemo u to, onda ćemo malo obezvrediti tu seriju koja je fascinantna.